da pola u Beogradu. U Beogradu su, brate, ceo život, ceo vek navikli da se voze džabe autobusima, šverceri. Džabe se voze. Neće plaćaju karte. I uveli bus plus, i uveli kontrolore. I sad ti, razumeš, malograđanima ukineš besplatan prevoz. Ovo se vozi, brate, 30 km s jednog kraja Beograda na drugi za džabe. I sad uveli, brate, bus plus, mora se kontrolori, brate, imaš kartu, nemaš kartu. Nemaš kartu, dođe komunalna policija. Daj ličnu kartu, nemaš li, dođe komunalna policija, ti legitimično. Ima dosta prigovora na komunalnu policiju u Beogradu. Pa ima, zato što su navikli da žive, razumeš, ko indijanci, razumeš, bez zakona, ko uličari. Kažu da baš maltretiraju građane. Pa gledaj, ti kad dođeš u kafanu, i ljudi se tuku, razbijaju u glavi, sad ti kažeš, alo, možda se pije piće, nema tuče. Nema da me maltretiraš. Ti čim uvodiš red, to je za ljude maltretiranje. Svaki oblik reda je za ljude maltretiranje. Razumeš? Pa znaš ti koliko Beograd, iz budžeta grada Beograda se daje za gradski prevoz? Jer gradski prevoz stalno funkcioniše u minusu. To nije ekonomski isplativo. Razumeš? Ali moraš ti, razumeš, tu rulju koja tu živi u tom Beogradu, koja je navikla za džabe da se vozi. Razumeš? Moraš da im onda im daš na ono cena da bude, ne znam, vožnje, nešto sitno je, pa ne znam... Oni kupe, dobiju karticu preko firme, a on uzme pa preproda na zelenom vencu. I vodi se za džabe. I uzme tu 1500 dinara. Neće ljudi da poštuju zakon. Neće ljudi da poštuju zakon.